Ajmo, vođe, već na svom mjestu, ima pola sata. Vođa, čeka pacijenta. Vidjet ćemo kako će biti. Hvala. Aj samo za sto da pročitamo ovo, zvola usto. Jer spava. Evo ovako, dragi zadrugari, s obzirom na to da Miljana i Nedad iz opravdanih razloga nisu mogli da obave kupovinu u prodavnicu, a da im je Janjuš kao vođa Boban podelio male budžete, sada će prodavnica biti otvorena samo za njih dvoje. Miljana i Nedad imaju 15 minuta da kupe ono što mi je potrebno. Pozdrav, veliki šef. Nedad, vidi ti, gde je budžet? Je bilo za vas budžet. To je tamo kod njih, da. Nenad, idi ti. Znaš šta jedem, Coca-Colu, guarane.